Uvaženi prijatelju gospodine Dodik, poštovana gospođo Mihajlović, uvaženi predsednici opština Pirot i Dimitrovgrad, dragi prijatelji, uvaženi radnici, poštovani narode, osmeh na mom licu, koji inače ne viđete često, jer sam, kao što znate, namćor po prirodi, danas je dugačak tačno 30,5 km. Tolika je i moja sreća, toliko sam u svaki metar i kilometar zadovoljan. Zato što smo ponovo uspeli da uradimo ono što nam i jeste najvažniji posao, da sagradimo put, deonicu i evo još malo, čitav ovaj krak i onaj kroz Grdelicu ceo koridor 10. I nećemo tu da stanemo. Mi imamo jasan plan, izuzetan cilj da završimo u sledećim godinama sve projekte koji su pred nama i da ostvarimo stari san, sada već tako blizu javi, Srbiju sa 1200 km autoputeva. Malo pre sam razgovarao sa Zoranom i očekujem da uskoro potpišemo i sa EIB-em i EBRD-em ugovor za Niš-Pločnik, prvu deonicu autoputa na trasi Niš-Priština, da se spojimo sa našim narodom na Kosovu i Metohiji, ali da se spojimo i sa Albancima i na Kosovu i Metohiji u Albaniji, ali da istovremeno Niš postane raskršće svih puteva za našu Srbiju i to za novac koji danas Srbija ima i može da plati. I nije to više nikakva prazna priča. I dan kada ćemo da završimo kompletan istočni krak koridora 10 se bliži. I kada smo o tome govorili pre nekoliko meseci, kada smo obilazili gradilište na Gradinju, ljudi uglavnom nisu verovali. Videli su mašine koje rade, ali sve to o dugom štapu govorili su. A čini mi se da bolji dokaz da uskoro završavamo i ne postoji od ove deonice koju smo napravili od Pirota do granice sa Bugarskom. Ogroman posao napravili su ovi ljudi ovde, menjajući ne samo konfiguraciju i pejzaž čitavog ovog prelepog dela Srbije, a ja koristim priliku da pozovem sve građane Srbije da dođu i u Belu Palanku, i u Pirot, i u Dimitrovgrad, ali i u Babušnicu i sve ostala mesta, ne samo ovde u Pirotskom okrugu, već u čitavoj istočnoj Srbiji, da vide koliko nam je Srbija lepa, da vide da je teško pronaći tako lepu zemlju, a danas imamo vredne ljude i polako, ali sigurno, bit ćemo i sve bogatiji i sve uspešniji. Danas, kada stojimo ovde po prvi put u toliko godina, znamo da nismo u zapećku. Nismo na mestu koje je odvojeno od sveta, zabačeno i zaboravljeno. Izgrađena je glavna žila ka istoku. Uspostavlja se normalan krvotok koji će biti u stanju da hrani svaki deo naše zemlje, da bude zamajac daljeg rasta i razvoja. Uz to našu lepu Srbiju povezujemo, omogućujemo je da nesmetano komunicira, da razmenjuje i želje i znanje i da niko u njoj više ne bude odvojen ni od sveta, ni od raznolikih mogućnosti. Dajemo je ono što je svakoj zemlji najviše potrebno, rast i napredak koji se upravo putevima širi u svaki njen kutak i koji kada je put jednom izgrađen više nikada ne može da stane. I sve što ljudi budu stvarali ovde, od ćilima do automobilskih guma, od danas je za još 30 km bliže i drugim delovima Srbije, ali i Evrope. Ovaj put je još jedan koji stiže do Evropske unije, bez obzira na to koliko ona ponekad želi da ostane daleko. I ne smeta nam to, pošto naš cilj nije nikada bio da budemo odsečeni i nerazvijeni deo bilo čega. Naš cilj je da budemo razvijeni, izgrađeni, uspešni, bogati, povezani s sjajnim putevima kojima će onda svako moći da dođe kod nas, a mi ćemo već da vidimo gde mi sami hoćemo da idemo. Put je, i to hoću da kažem, naš. Mi ga gradimo za nas, za naše sutra, za Srbiju, njenu ekonomiju, njen razvoj, njene fabrike i njene radnike. Put je dokaz šta i koliko možemo mi sami kada se dohvatimo nekog posla. I kada vam svi pričaju o nečemu, platio je ovaj, platio onaj, nije ovo ste platili vi, ovo je platila Srbija, ovo su platili građani Srbije. Možemo da dobijamo povoljne kredite, možemo da dobijamo novac na ovaj ili onaj način na godinu, dve, pet ili deset, ali ovo smo platili mi, građani Srbije, i na ovo svaki građanin Srbije treba da bude ponosan. Put je dokaz šta i koliko možemo.
a svaki put za nas jeste naš korak ka onome što na kraju želimo da budemo. Evropa, i to ne na bilo kakvom papiru, nego po načinu na koji živimo, radimo i putujemo. Po tome pogotovo kako se kroz Srbiju putuje i koliko uspemo u tome da svako ko putuje Srbijom ima isti osjećaj kao da putuje bilo kojom drugom evropskom zemljom, toliko ćemo baš to i biti evropska zemlja. I ja vas molim, dragi prijatelji, vas nekoliko hiljada koliko vas je ovde, da prođete ovim putem ne samo pored ovih 28 mostova, već da prođete i kroz ova dva prelepa tunela, pa da vidite i da uporedite i da mi kažete da li i u Švajcarskoj ima lepših i boljih tunela od ovih tunela koji su naši radnici ovde izgradili. Hvala im na tome, ponosni smo na njih i ponosni na ovu prelepu zemlju koja je te standarde dostigla. Završit ćemo i koridor 11, baš kao što završavamo ovaj. Spojit ćemo Srbiju, napravit ćemo jasnu celinu od naše zemlje. Približit ćemo je, povezat ćemo Pirot i Užice, Čačak, Vršac i Niš, Sombor i Kuršumliju, Pazar i Dimitrovgrad. Omogućit ćemo ljudima iz bilo kog dela da rade u bilo kom delu, da se mešaju i menjaju, uče, napreduju i da gde god da su, da budu svoji na svome. To mi radimo, to su putevi koje gradimo. To su investicije koje tim putevima stižu. To su radna mesta koja stvaramo sa svakim novim kilometrom. I to ste vi danas uradili. Približili ste nas Srbiji kakvu hoćemo. I svaki ovaj putokaz samo je još jedan dokaz da danas tačno znamo gde idemo i kojom brzinom idemo, sa kakvom stabilnošću, kao i koliko nam još treba do cilja. A treba nam i, dozvolite mi da još i to kažem, isti onaj stav koji smo imali kada smo krenuli u reforme i u ceo ovaj ogromni posao. Stav koji kaže da pravi ljudi, graditelji, ne idu tamo gde su putevi prohodni, nego baš tamo gde puteva nema. Ti i takvi, jedino takvi ljudi mogu da izgrade put. I zato danas kada smo ovo ovde završili, hajdemo zajedno tamo gde asfalta još nema i gde je neprohodno. Hajde da to završimo, da još puteva izgradimo, stvorimo i podignemo. I kada završimo, celo ovo naše dugačko putovanje, sa ovaj rad i trud dobit će onaj smisao zbog kojeg smo sve i započeli. Srbiju sa osmehom, dugačkim tačno 1200 kilometara. Hvala vam, dragi radnici, još jednom. Hvala, narode, što ste verovali da je moguće da ovo uradimo. Hvala vama, predsedniče Dodik, na podršci koju Republika Srpska uvek pruža Srbiji. Hvala predsednicima opština i za ono što još ljudi vide negde probleme u pristupnim saobraćajnicama. Tu ćete i vi, Babiću, i vi, Drobnjak, morati dodatno da pomognete, jer lokalno stanovništvo, ljudi koji žive i u Dimitrovgradu i u Pirotu, ne moraju i ne mogu odmah da se naviknu na sve, već im treba omogućiti da lako dođu do autoputa, da im se omoguće bolje pristupna mreža, da se to napravi. Ako smo uložili ovolike stotine miliona evra, možemo da uložimo još stotine hiljada evra da po tom pitanju pomognemo i da uradimo veliki posao. Jer sve ovo što radimo, ne radimo da bismo naslikali za televiziju, već da bi ljudi mogli bolje da žive i da bi investitori mogli da dolaze u ovaj kraj. Hvala vam još jedan put. Želim vam još mnogo puteva, još mnogo fabrika i još mnogo uspeha. A na kraju, kao što je Mile rekao, nečiji rezultat, između ostalog, meri se kilometrima autoputeva, pruga, ali i životnim standardom građana. Za još koju godinu, pa vi građani, izmerite sami da li smo radili ili nismo. A ovde smo, vladane i vladice, predsednici opština, decenijama, ja mislim 50-60 godina slušali priču o autoputu. 50-60 godina slušali priču o tome kako ćemo da spojimo Beograd sa Sofijom i Istanbulom. I generacije to nisu uspeli, vi ste to uspeli. Čestitam vam, narode, čestitam vam, građani Srbije, čestitam vam ovu velelepnu deonicu koja zaista će služiti kao rezervna pista za naše avione. Sve najbolje, živela Srbija, sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Sad nemojte mi zameriti ako nekoga izostavim. Imaćemo duge bilateralne sastanke sa predsednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom, predsednikom Egipta El Sisijem, predsednicom vlade Norveške Ernom Solberg, predsednikom Belgijske vlade Jean Michelom, ministrom spoljnih poslova Ruske federacije Sergejem Lavrovim. Videću se sasvim sigurno
na neko vreme, nekoliko minuta i sa predsednikom Trumpom. Verujem da ću takvu priliku imati da se vidim i sa predsednikom Macronom. Imam još mnogo sastanaka, dakle, i sa američkim predstavnicima i sa gospođom Millard. Vidjet ćemo da li će biti mogućnosti za taj koktel kod potpredsednika Pensa. Dakle, mnogo toga će da se zbiva u Njujorku. Imaćemo sastanke, naravno, sa Federico Mogherini, čak i, mislim, dve večere sa njom, radne večere, tako da prosto bit će vrlo zgusnuto tih 4-5 dana u Njujorku. Ceo svet se skuplja, to je od pre dve godine krenulo, čini mi se da se ceo svet skuplja u Njujorku, tako da ćemo pokušati da iskoristimo to vreme da našu zemlju predstavimo na najbolji način i da pokušamo da dovedemo još više investitora i da govorimo o budućnosti Srbije. Ali ovo danas je toliko veličanstven dan i toliko veličanstvena slika, rekao bih, za celu našu zemlju, za celu Srbiju, da upravo sve ono što će u Njujorku da se zbiva jeste pokušaj daljeg utemeljivanja stabilnosti i sigurnosti za čitav region da bismo mogli dodatno ekonomski da se razvijamo i još brže da napredujemo. Nego sad mogu vama, kad narod se razilazi, da kažem, dakle, kada smo govorili o kilometrima autoputeva, svi su govorili kako ćemo da kasnimo i pričali ništa neće biti gotovo do kraja godine. Ovde na ovom delu autoputa završit ćemo sve. Ovde je ostao neotvoren samo 21,5 km, ako ja nisam pogrešio. A nisam. 21,5 km na istočnom kraku nije otvoreno. Otvorit ćemo skoro sve, sem od Bancareva do Crvene reke, do kraja ove godine. I to ćemo ostati. To je realno, se otvori. Realno je u maju, ako će one kažu u aprilu. Ali onda ćemo imati u punom profilu autoput do bugarske granice. U maju ostaje da Bugari završe svoj deo do Sofije i onda ćemo ga imati bukvalno do Stambola. Dakle, preko Plovdiva do Istambula. Ono što je, ja mislim, važno da kažem, to je da ćemo da nastavimo sa tim. Rekao sam danas da idemo sa Niš-Pločnik, to je 26 km puta, veoma brzo. Niš postaje pravo središte, prava raskrsnica. Mislim da će to značiti dolazak još većeg broja investitora, još većeg broja investitora u Niš, ali isto tako krenut ćemo i u Čačak-Požega, 31 km, to nam je teška i skupa deonica. I tamo ćete vi, pošto ste govorili oko Gradinja, tamo će nam biti potrebni dobri inženjeri i ljudi koji moraju da nauče posao za budućnost kad sve to provlačite kroz Ovčarsko-Kablarsku klisuru, a zatim idemo na Moravski koridor od Preljine do Pojate, dakle Čačak, Kraljevo, Banja, Trstenik, Počekovina, Kruševac, Ćićevac, Pojate i šta sam još nešto, Fruškogorski je potrebno da uradimo, a Šabac-Loznica nije autoput, da ne lažemo narod, to moramo da napravimo brzu saobraćajnicu, kao što gledamo i Kuzmin-Bjeljina, odnosno Kuzmin-Rača s naše strane, i ako budemo mi mogli, ja verujem da ćemo moći da dodatnu podršku pružimo Republici Srpskoj za tih 15 km od Rače do Bjeljine. Izvolite, hvala na pitanju, ako imate još neko pitanje. Evo, agencija Tanjug, dva pitanja za predsjednika Vučića. Evo, da li možete da prokomentarišete hapšenje Zorana Marjanovića i da li ćete ići u Istanbul na finale u košarci? Hvala na pitanjima. U Istanbul ne mogu da idem, ali ja mislim da će predsjednik Dodik da ide. Je li tako? Mile ide u Istanbul. Mile će da zastupa Republiku Srpsku, a bit će mnogo navijača iz Srbije i svi će navijati zdušno za Srbiju, tako da čestitam našim momcima na izvanrednom rezultatu. A ja, za razliku od drugih, ne volim da se kitim tuđim perijem, to su ti momci svojim radom zaslužili. Naše je da kao država ispunimo svoje obaveze, da platimo premije na vreme, da ništa ne čekaju. Ja im čestitam jer su junački i hrabro u odsustvu velikog broja igrača zastupali svoju zemlju i to će mi biti pred put u Njujork da sedim i da navijam za Srbiju. Verujem da će i ovako desetkovani zbog brojnih povreda izdržati sve i pobediti za celu našu, za celokupan naš narod, za celu našu naciju i za celu našu zemlju. I što se prvog dela tiče, ja ću to iz jednog drugog ugla prokomentarišem. Tužioci i policija rade svoj posao. Ali vam to pokazuje koliko mi moramo da napredujemo u svakom smislu, da nam se nikada više, ili da nam se nikada više, uvek se dešava i dešavaće se, ali da broj napada supružnika
odnosno muževa na žene, i to takvo monstruozno ubistvo. Još nisam ile čuo da te žene napadaju muževe, ali ovo ubistvo, znači da vi vidite samo slike glave te nesrećne žene. Dakle, to je lobanja probijena Bog zna koliko puta. To je nešto zastrašujuće, takvi monstrumi zaslužuju najstrožu i najstrašniju kaznu. I za mene je zastrašujuće kada vidim da neko pokušava da pravi i da pruža simpatije onima koji su bukvalno majci svoga deteta probili lobanju na ne znam koliko mesta. E zato ćemo morati da radimo na tome da žene zaštitimo još više u budućnosti, a što se mene tiče kao predsednik Republike, podržat ću i sa radošću bih potpisao zakon ukoliko to vlada Srbije predloži Skupštini izglasa, kojim bi te kazne za takve nasilnike bile još oštrije. Hvala, srećan rad, čestitam narode ovaj veličanstveni put. Živela Srbija!